매니아가 있구나. Dobro jutro svima, ne vidite me od oblake dima, ovo nije niš, ne znam šta sam. Uglavnom, danas je 31.3. subota. Idemo Jola i ja na utakmicu u Split koji je derbi i igraju Hajduk i Rijeka. Mi ćemo uživat, nadam se, i vi koliko i mi u ovom vlogu. To je to, vidimo se kasnije. Tu smo na benzinskoj, oni sipaju gorivo, opet benzinska, sve Jola sjedi tu pored mene, tu je moj kum, tu je moj stari, idemo za Split, vidite, 1950, Torcida, idemo. Moram u Zagrebu, jedemo kratko policu. Ja bio Benković, prijatelj, odjavio se. Koji su odradili doktorate na auto. Nas na poljudu ovi večeras igra večeras igra Hajduk i Rijeka ovi upravo se nalazimo kraj ulaza a je razumiš ovi došli Malo prije smo čuli tako brutalan vic da ga ne želimo ispričati jer je malo morbidan i nije za svačije uši da ne bi završili na rantu kod Vanimija. Evo nas, evo upravo snimamo Larin izbor, sad ćemo da plaćemo, da kmećimo, krištimo, sve, bolesno, evo. Jest. Tu je sniman Larin izbor, ona ovdje ovako trči, silazi i ide tu. Tu je onaj Dinko, siluje. I sad vidi, Jula, vidi od utakmice će trebati 3 sata. To je ta kafana. Jest. Kavana.
bonga, 69 kuna. Majko, i mi se, i pazo, i mi se kurčimo sa onim... Split bonga, s kojom kostarska glava plava. Gdje? U gore, čarsu. A Isusa ti to. I mi se kurčimo sa nekim našim dole Marokom, Istanbulom. Gledaj, Bog te mazo. 359 kuna. Bog te. Kakvi su ti dojmavi o utakmici? Jeben. Završilo je 1-1, me najbolje bilo kad je Caktaš dao guj kad su ni bengalke bile. Jao, kako sam mu napravio jaku sliku s bengalkama, ono ne može niko. Je li da je jak? Baš je ono, je. Nema jače, ne vidite poljudu za mene. Jedan, jedan, da. I ništa, tu bio kraj vloga, evo mi sad idemo kući. Jola, idemo kući, poljud. Idemo kući. I za more, idemo kući. Idemo ni stepence, zašto? Jer idemo kući. Ništa, lajkujte video ako vam se svidio, nadam se da jest, jer bio je ekstra video do sad, meni jedan od najboljih na kanalu. I eto, a mi silazimo ni s drugih stepence jer idemo kući. A sad idemo kući. A kad dođemo kući... Došli smo kući. Došli smo kući i ićemo kući.